Mnogi me pitaju šta radite vi komičari neposredno pred nastup. Kao je ludnica, ono ribe oko vas, vi jedete južno voće, pijete sangriju. Da, evo kao što vidite. Evo još moja dva drugara, tri. Mahnite. Koliko vas je, a? A sve se nema para. Jesu tebe rekli gdje dolaziš? Jesu ti rekli gdje dolaziš? Koliko imaš godina? 10. Mnogo ćeš naučiti. Pazi, kad jebeš, sad će. Izvinite, gospođe, to vaš malo. Mislim na muža. Ne, samo što je, pa smeće, zato si došla, meni je drago. Volim kad mi se smeju. Mi komičari smo jedini ljudi koji posle seksa kad ti riba kaže smešan si ti kao ha, ha. Samo da je aplauz. Samo da vam kažem, šak je za žene, ne da vas vređa, nego stvarno, baš vas hvalim. Jer u šaku ti moraš da misliš na dve stvari odjednom, tu muškarac ne može. Ti misliš kako da napadaš i kako da se braniš. Ne mogu! Ja napad kažem od šak, gde? Tu, a? A? Žena može da misli na više stvari odjednom, evo moja devojka. U isto vreme, gleda seriju, priča s Kevom i jebe se sa mnom. Pedro, šta skuvala? S kim pričaš? Muškarac kad jebe. Slušaj sad, dečko. Na stadion, tako je, izbacio frustraciju, ostavio me devojka, novu ne mogu da nađem. Znaš, a tu je tvoja, izvini. Ne, na porec, na tebe sam ukazao. Jesam si izgupao? Pa šalim se, svako je mrak, ne vidimo se sveta, tako da, možda nije nekad.